smane i straha. Hladni ko vaš oklop, pogleda mrka. Jurno ste tada u obliku praha i nastade tres, krvava trka. Zaljuljano carstvo survalo po znamo. Kad oluja prođe vrh Kosova ravna, Kosovo postade nepregledna jama. Kosturnica strašna i porazom slavna. Kosovski junaci, zasluga je vaša, što poslednji beste. U krvavoj stravi, kada trulo carstvo oružja se maša, svaki leš je svesna žrtva. Junak pravi. Danas nama kažu, deci ovog veka, da smo nedostojni istorije naše, da nas je zahvatila zapadnjačka reka i da nam se duša opasnosti plaše. Dobra zemlja moja lažu, ko te voli danas, taj te voli, jer zna da si mati. Jer pre nas ni polja ni krševi goli ne mogaše nikom svesnu ljubav dati. I danas, kad dođe do poslednjeg boja, neozoren starog oreola sjajem, ja ću dati život, otačbino moja, znajući šta dajem i zašto ga dajem.